U ovom smislu šakal je jedna pošast koja je sve više prisutna ne samo kod nas u našem lovištu nego širom Srbije. Neki su je već unazad 10 godina i više imali kao, da kažem, jednu štetočinu veoma opasnog za sve vrste divljači, pernate i za ovako lanad i za zečeve i sve to tako. Mi smo prošle godine imali 70, sada smo povećali tu kvotu na 80, lisica je ostala u istom tom, znači nivo odstrela, vuk takođe, tako da se sve to planski radi, planski se predviđa, donose se ta planska dokumenta koja kasnije mi naravno sprovodimo.